toliko fotogenični, ne morate nas. Nismo toliko fotogenični, ne morate nas. Ima ih razne. Jer ovo radi? Radi. Sigurno. Ajde, ima... s one strane da vam izmere temperaturu. Eto. Ima li neko? Evo sad ćemo spustiti ključ. Ne. Ulaz s druge strane, ali izlaz. To za vakcinaciju? Revakcija. Ama ja pitam upravo... da li radi Zavod za sport i medicinu? Ne, to je punkt za revakcinaciju. Evo gospodin je tu nadležan, on će da ne jasno. Ja nisam umiljen ovde, oni odmah me tuže. Idi ti pregledaj gospodin. Ajde, nisam po ukusu. Nisam po ukusu. Samo je s druge strane. Ne, okej. Okay. Tu je revakcinacija. A ja sam mislio da je Zavod... Četiri.